Da najpre krenemo od repertoara. Šta ste pripremili večeras za pirotsku publiku? Počinjemo sa Frankovom sonatom. To je inače sonata sa violinu, ali ja mislim da će sad biti premijerno ispereno na saksofonu sa klavirskom pratnjom. Posle toga sviramo Grgina sonatu i na kraju Krestona sonatu sa saksofon i klavir. Ako se ne varam, dugo ste u Srbiji. Kako vam se dopada u našoj zemlji? 16. korine, čini mi se. Zbog toga govorite i dobro srpski. Hvala. Je li bilo teško da se nauči? Pa nije. Ne znam, nisam mnogo kritičan, pa. Lepo mi je. Odgovara mi sredina. A pogotovo kada je umetnost u pitanju, kako to ocenjujete? Često kažemo da je umetnost na marginama, da često nije u središtu pažnje. Kako vi to ocenjujete? Pa naravno tako je, ali imamo i mi neku publiku, pa onda treba to da negujemo. I bitno je da volimo muziku, pa da nastavimo dalje. Da. Također saznajem da niste prvi put u Pirotu. Svirao sam ovde 2009. 8.9. tako nešto. Kakav ste utisak stekli o Pirotu? Pa lepo mi je bilo. Biće i danas.